dobro prijatelj, jesmo li spremni? Jesmo. Može. Moj, da, stani. Pop. Ono gojaka, Zorana kuća i ono vidiš poslije koji je prikli. Je li ima skup? Thank you.
pipni, sprekidanje tu pitanje, evo sad šrziti kad prođemo kroz. Pitanje da on, evo ga, ta žita digne, on će zapištati. Sad se spušta, on čuje. Spušta, sad ide onaj. Sad ćemo se dizat. Thank you.
brana. Kaže Albin da sam susro ostrah, a morao me spustiti. Znaš kako je dobro, je. Samo ja kretu, pa ga ne možemo se spustiti. Prvo je dobro. Da šta je, sletili smo malo ćemo sačka pre lagani, znaš? Ja, ja, ja. Opa ti ima kolega Kila. Što, pa vidim ja. A ja i on skupa, koliko reći? Ja imam 86, 5. A ja 75. Dakle, mi dvojica sonda. To je na minimum, znaš.
150 kg. Da neko kamenja da napovaljam. Ima kilaža, imam 50 kg. Hoćete ja otkopčavati, ja sam otkopčao taj. Puštati? Da, da.